Problemi su kao i u svim ustanovama financijske prirode, trenutno ne samo u našoj ustanovi, nego u svim ustanovama ovog tipa, to je jedan od gorućih problema. Nas očekuje jedan težak period što se tiče tih finansijskih projekata, jer imamo neplanirane izdatke, kao što je recimo rekonstrukcija parnog grejanja, odnosno kvar na mreži u domu zdravlja. Taj projekat će sigurno izneti nekih oko 600-700 hiljada dinara i to je zaista veliki izdatak za nas. Pored toga imamo gorući problem sa uvođenjem grejanja u Gošinoj ambulanti i tu ćemo imati jedan ozbiljan rad i razgovor sa čelnicima holding kompanije Goša i nadamo se da ćemo tu naći na razumevanje sa njihove strane. Što se tiče drugih radova na seoskim ambulantama, tu smo imali već neke, to je zatekla sam već urađene, završene radove na rekonstrukciji krovova, što se tiče unutrašnjih radova, krečenja i nekih sitnih popravki. Predstoje nam, znači, kupovina ogreva za ovu godinu, uglja i drva za seoske ambulante. To je takođe jedan veliki ozbiljan posao. Takođe nam predstoji veoma ozbiljan rad na podizanju nivoa zdravstvene zaštite. To je ono najbitnije što treba da se uradi i što je od velikog značaja za naše pacijente i za nas koji radimo ovde. Tako da ćemo tu uložiti dosta truda i imat ćemo nekoliko novih projekata što se toga tiče. Ja planiram da se radi neki projekti što se tiče donacija. To ćemo na stručnim kolegijuma i na stručnim savetu već se organizovati šta će to biti i učestvovat ćemo na tim konkursima za donacije i ja se nadam da ćemo tu imati nekog uspeha i to će nam dosta značiti u budućem radu. Najbitnije je organizovati službu da bude pokrivena sve vreme, znači bar 12 sati izuzev hitne pomoći koji, znate sami, radi 24 sata, pogotovo ta hitna služba treba da bude okosnica doma zdravlja jer ona radi 24 sata i tu ćemo uvesti neke promene u kadru, kao i trudit ćemo se da obnovimo neku opremu, a nadam se uskoro i neki nov sanitet da ćemo uspeti da nabavimo. Najveći problem je u čekanju, znate, veliki su redovi, velike su gužve, posebno oko prepisivanja recepata, tako da ljudi koji dođu da im se prepiše recept, oni čekaju kao da su došli na pregled. Pa ja mislim da ćemo nešto uskoro rešiti po tom pitanju, da li će to biti naručivanje putem telefona ili već dogovorit ćemo se da se smanje te gužve i da olakšamo pacijentu da dođe do izabranog lekara i da dobije lek. Što se tiče funkcionisanja kožne ambulante, znamo da ste vi tamo radili kao specijalista, kakva će sada situacija biti? Pa, ovih dana, ja sam istekla na vratima, radit će ambulanta s pacijentima od 9:30 do 12:00 svakog radnog dana, znači bit ću u to vreme u ambulanti, što ne znači da ukoliko se ja nalazim gore i pacijent nađe i u neko drugo vreme, da neće biti pregledan. Znači, ali u to vreme će ambulanta sigurno raditi, tako će biti za sada, a ako se nešto promeni, bit ćete obavešteni.